Dobro večer svima. Ja znam da je Maja pomenula kako smo uglavnom bili po hladnim salama, ali ja moram još jedan puta, pošto sam fascinirana. Ja nešto mislim, temperatura se meri u Celzijusima, a hladnoća se meri, jedinica mere sala mesne zajednice u Beloj crkvi. Vi to ne možete pretpostavite koliko je to hladno. I ima samo dva stepena, ono, jedna sala, druga sala, tri stepena ne postoji, to je već severni pol. Vi ste svi svedoci da se mnogo toga izmenilo u ovoj zemlji na političkoj sceni i da imamo situaciju da ovi što su, evo, 20 i neku godinu bili desno i vukli nas za noge i nas i celu zemlju, su odjedan puta kao shvatili da su grešili sve ove godine i odlučili da krenu prema eurointegracijama. Ja bih jako voleo da to jeste istina i da će to stvarno ići u tom pravcu, ali to ćemo vidjeti, jel? Za sada je to sve na rečima. Sa druge strane, ovaj građanski blok, izuzev nas i naših koalicijalnih partnera, se više bavio samim sobom nego zaštitom interesa građanki i građana i Vojvodine i Republike Srbije. I sve se izvrnulo na opačke u ovoj zemlji, osim jedne konstante koja postoji već 25 godina, a to je da imamo nakaradni sistem koji vodi računa o svemu, osim u interesima građana. I to posebno u interesima građana autonomne pokrajine Vojvodine. Vi imate situaciju unazad nekoliko godina da, recimo, imovina koja je oduzeta posle Drugog svetskog rata se vrati verskim zajednicama, ne vrati se građanima. Zato što su verske zajednice bitnije nego građani. Kada se pokreće bilo kakve investicije, subvencije se daju stranim investitorima, nema domaćim investitorima. Zato što su strani investitori neko koji ima pravo u ovoj zemlji, građani Republike Srbije, građanki i građani Vojvodine, nisu neko koji ima pravo. Kada se prodaje državna zemlja, na njoj ne mogu da učestvuju vojvođanski paori. Može da učestvuje bilo ko drugi, ne samo Arapi, bilo pre Arapa i Iraca, čini mi se, i ljudi iz Slovačke, iz Mađarske, oni mogu, državljani ove zemlje ne mogu. Zato što je sistem tako građen, tako postavljen, da nikad ne vodi računa o nama. Najflagrantniji primer se desio, evo, pre nekih nepunih mesec dana. Imali smo situaciju da je voda za piće u Užicu postala neispravna. I angažovala se cela vlada Republike Srbije i taj problem rešen za neke 10 dana, i to je jako lepo i dobro je što su ljudima omogućili da vode normalan život. Ali, sa druge strane, ne znam da li to znate, ceo Banat nema pijeću vodu. U Zrenjaninu je 12 godina zvanično zabranjena upotreba vode iz vodovoda za piće. 12 godina, 10 dana i 12 godina. Ne znam da li se sećate situacije kada su u Beogradu na jednom bulevaru posečeni platani. Ja mislim da sam tad bio najviše besan u celom svom životu. 7 dana na svim nacionalnim medijima prva vest je bila posečeni platani u bulevaru Revolucije, je li tako bilo? U isto to vreme, u mom Zrenjaninu, je Šimos, koji zapošljava 5000 ljudi, otišao u stečaj. 5000 ljudi je u 48 sati završilo na ulici. To nije bila ne prva, nego to nije bila vest. Bitnije je bilo šta će se desiti sa platanima i da li su zdravi i da li ih je trebalo seći, nego šta je sa 5000 ljudi koji su zarađivali i hranili svoje porodice. I upravo oko ovoga, oko potrebe da se sistem izmeni u ovoj zemlji, se okupila naša koalicija. Mi ćemo svakako morati zbog eurointegracija da pristupimo promene Ustava, jer ovaj Ustav sprečava eurointegracije. I ako se već menja zbog toga, neophodno je da se konačno reši pitanje Vojvodine, jer mi drugu šansu dobiti nećemo ovako brzo. Prošli Ustav je usvojen 2006. Evo, 8 godina je prošlo i u prilici smo da ga menjamo. Ali ovaj Ustav koji se usvoji sada, to je Ustav sa kojim ulazimo u Evropsku uniju. I ne bude li tu glasa koji će zastupati interese Vojvodine, bojim se da ćemo drugu šansu čekati jako, jako dugo. Ja sam ubeđen da drugog glasa, osim glasa Lige socijaldemokrata, Vojvodine nema, ili bar ne tako iskreno glasa. I mi smo zato u koaliciji koja je na listi od 250 poslanika, ima 110 ljudi iz Vojvodine. To nijedna druga lista nema.
Svi ostali koji uzimaju Vojvodinu na usta pričaju, blago rečeno, nakaradne stvari. Pre neki dan je Ivica Dačić bio, čini mi se, u Zrenjaninu da je bila ta konvencija i kaže, čovjek mrtav ladan, mi im nećemo dati, mi to nama to se vjerojatno odnosi na Vojvođane, nećemo im dati ustav, nećemo im dati nezavisnost, mi smo za to da Vojvodina bude bogata i šta pričaš ti? O čemu ti pričaš, čoveče? Pa da li si ti nekad proveo duže od sat vremena u Vojvodini kad možeš tako nešto pričaš? Posle skoro 200 godina postojanja Vojvodine, mi smo došli u situaciju da u zadnje 3 godine prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, državnog organa, mi smo nedovoljno razvijeni region. Pa to nikad nije bilo. Pa to nije bilo ni u vreme Prvog i Drugog svetskog rata. Ono što se generacijama gradilo, smo sada došli u situaciju da jednostavno više ne postoji, verovatno će prestati da nam uzimaju, jer uskoro neće imati šta da uzmu. Nema više fabrika, nema više industrije, nafta i gas su poklonjeni. Poklonjeni. Jer ta rudna renta od 3%, to si ne računa, to je kao neka statistička greška. Ostalo je još poljoprivredno zemljište, a ideja je bila, videli ste prošle godine, da i to ode u bescenje. Kada se to uzme, onda šta? Onda ostajemo mi i naše deca. Onda još i to da se pokloni i gotovo. Završili smo priču. I egzit su hteli da uzme. I egzit su hteli da uzme. Dobro, bilo bi manje bukva ovde sa tvrđave, ali dobro. U svakom slučaju, najpogrešnije bi bilo za ove izbore ne izaći. I najpogrešnije bi bilo reći da se ništa neće promeniti i prepustiti se sudbini. Zbog toga svi treba da razgovaramo i sa svojim prijateljima i sa svojom porodicom i sa svojim komšijama, da im objasnimo koja nam se šansa pruža u ovom mandatu 2014-2018. godina, šta je to što možemo da dobijemo, šta je to što možemo da izgubimo, da dobro razmislimo, uzmemo olovku u ruku i tog 16. zaokružimo listu broj 11, jer to je lista za Vojvodinu. Hvala.